30 godina posle, vratili su se 90. To čujemo danas svaki dan. Ne, nisu se vratili, nisu ni odlazile. A morao bih da kažem, a to je ono što sam hteo da izbegnem čitanjem teksta, da je danas gore nego što je bilo 90. Gledam mlade generacije. To je ista vrsta pogrešnog plama. Ostrašćenosti za pogrešne stvari, za pogrešne svrhe i tako dalje. Tako da čovek kao ja, verujem, Esad Kočan, Duško Vuković, Srđa Perić i mnogi drugi u ovoj sali, naših godina generacija, ne mogu da se osjećaju mnogo dobro i ohrabreno, da upotrebi najbrže formulacije. Kada vidim kako Ibrahim Čikić skoro svake druge, treće sedmice piše novi tekst sa istom istrajnošću, sa istom upornošću, ja znam šta je njemu oslonac, šta je njemu gelender. O tome sam malo pre nešto rekao. Ali opet mu se divim što njemu taj oslonac toliko dugo i toliko dobro funkcioniše. Pomalo mu zavidim, volio bih da imam tu količinu istrajnosti koju on ima.